Reci mi buro, kurwa, ze samym. Tak nie zjedno sobie tam. Dobra, jeśli wiesz, to ci mi dasz, a nie wiem, bo... Ja już muszę, no jest to nie, ale ja nie wiem, molim Fensio Dela da pošalje za šef rođena na karirano delo. Fensio Dela meni 52, jedan broj, brate, crno djelo kao Stefanovo. Crno djelo kao Stefanovo, 52 broj, bijelo, bijela košulja, crno djelo, neki parfem može ekstra. I to je to. Reci mi, Mina, znaš? Ali da, su muslimani. Šta je Mina, šta si? Pa na slike, što mi smo zajedno na sliku na balonu. Pa nije, ja sam bolet. Treba to prebaci sa sliku. Ja znam što je. Ali je. Šta, pa dobro obukle. Tata mi je kršten i kršten na ovom imestu. Što on čave to? Da. Dobro, krstio se prije... Dve godine, tri. Stvarno? Tri. Nešto mu je. Došlo mu. Došlo mu je tako... Ne znam kako majke mi. Pa ovo, ja ću kažem, moj tata je šest stara. Od toga, ovih pet su baš po tim običajima, znaš, ono sve. Čakove hoće i razvijem. Ma, samo da se čovjek osjeća dobro, pa da je bitno sve. Po meni je, ono, deli ljude na dobro i loš. Isto. Ima pravo da slavi svako na svoj. Znaš, ono u početku su to kao nešto zamirali, znaš, oni ne dozvoljavaju nikad to važe, ni ništa, kaper. Ja to nisam razumela. Znaš, ono sad jedan lupom se slikam sa Krstićem ili Brojanicom, ispadne kao provokacija ili tako nešto, kaper. Ne, to su... Ja neću... A ja to ne kažem, ti nisam kapirala, razumeš? Ne. To su te neke stvari, ali mislim da sad to ono... Da malo i drugačije vreme. I da se uradi, da se ispravi u strče. Kako da se ispravi, što neće? Alenjir neki. Kako lupeta, lupošti. Šalim se. Šta si skinuo? Pa šta je to? Jel od Loli slika? Svi znaju da sam danas ispravio. Ajde. Abe! Stiže jogurt. Stiže jogurt. Bora, toliko lupeta. Samo lupeta i lupeta i lupeta. Šta je sad? Kako se zove onaj? Ajan? Kako se zove? Ajran. Božo, Amara. Jao, kako je to lepo. Lepše od jogurta. Pozdrav za Jaska, Zorice Santanije. I Ana Bela, Jasko, vidimo se kad izađemo, brate. A sad nam ti bolivo je. Ne mogu da se namestim, pomoću mogu. Marinković. Ima naš kog hoćeš, Marinković. Ima, vidimo, Maja, Marinković. Ti, ko ješ Marinković? Lepa si mi. Dedi, ali nisi, ali po babinoj liniji, tako da smo dalje rodi. U babinoj liniji isto prezime. Pa da. E, ne znam. Isto se prezime. Kažete po babinoj, nego po babine. Šta je skinu? Pa da. Ovaj... To dobro znam slika. Njen deda me pozdravio u pismu. Jeste, a? Njen deda. Što? Mića Marinković. Šta sad on radi? Još ubacio! Šta je ventilacija, pitan? Šta ubacio to neko vrljude? Da sad tamo neka kabla produžuje. A promaj da. Muzika se... Da, dolazi ovaj čovjek. Ne mogu da pričam, mislim se da. A čiju si sliku skinuo? Moju. Tvoju? Da. Koju, bre? Moju sliku. Što nećeš da mi kažeš? Ne mogu, ne želim. Noćem se dobro, ne mogu da pričam. Mamom s vama. Posle.
Pa ću te raspoloži, možda. Pa ne možeš, ne može. Nije može niko da mi pomogne, niko ne može. Čut, jedna se šak udavim. Otvorite taj prozor tamo. Otvorite prozor. Samo jedna pita.